Tako je, pre nego što završimo emisiju, da imamo gde je naš Filip. Filipe, dobro jutro, još jednom, izvoli. Upravo tako. Upravo tako, drage kolege, dobro jutro još jednom u novom jutru. Predivne kadrove koje upravo vidite u kadru, da kažem, ova predivna slika koja se emituje jutros. Mi se nalazimo u Luci Beograd, tačnije u Silosima, novom art centru. I jutros se sa nama Nataša Janković, divna autorka izložbe o olimpijskim igrama koje nas upravo očekuju u julu mesecu i počinju 26. u jednom od najlepših gradova, a to je naravno Pariz u Francuskoj. Dobro jutro za vas i dobar dan. Dobar dan. Veliko poštovanje za vas, veliki pozdrav za olimpijski komitet i za sve divne ljude koji su učestvovali u stvaranju ove božanstvene izložbe. Jeste, moram da se zahvalim pre svega GIA Pokretu i Silosima Beograda koji su prepoznali ovu temu i zajedno sa nama pomogli organizaciju ove izložbe. Kao što ste rekli, izložba će biti otvorena do 23. juna, svakoga dana, osim ponedeljka, od 12 do 9 časova. Pripremili smo puno toga, razne kreativne radionice vikendom, ali možda evo da kažem par reči o upravo prostoriji u kojoj se trenutno nalazimo. Zato što je ponedeljak, ali ste nam ekskluzivno. Kažite nam, to su čuvenih pet krugova i upravo vaša bluza u bojama. Nalazimo se u prostoriji. Jeste, u prostoriji koja je posvećena igrama, odnosno i dizajnu koji se vezuje za igre. U pitanju su posteri, piktogram i logotipi olimpijskih igara. Ovde možemo videti i sve postere, da kažemo i prve nezvanične od 1896. sa prvih modernih olimpijskih igara u Atini, pa zatim prvi zvanični poster 1912. Ali pre svega posteri su služili za promociju najvećeg planetarnog takmičenja i kao što možete da vidite, oni reflektuju umetnički, politički i društveni kontekst svoga vremena i vremenom su i evoluirali. Kako smo ušli u digitalizaciju, oni su isto tako postajali sve moderniji. A ovo ovde što vidimo, našu trobojku i nešto što nas uvek ponosi pred celim svetom, to je naravno naš olimpijski tim u našim kostimima, ja kažem našim uniformama, tako, bojama. Tako je. Ovde smo pre svega želeli da dočaramo ceremoniju olimpijskih igara, da se podsjetimo uniformi našega tima, takođe i uniformi koji su nosili kada su osvajali medalje i da se prisetimo tih divnih trenutaka kada su oni davali sve najbolje od sebe. I zaista to je i neki motiv svima nama da budemo istrajni, da se borimo i da nikada ne odustajemo. Da pokušamo da vidimo za kraj ove božanstvene fotografije, ovde vidimo ove crvene neonke koje ste postavili, koje su izuzetne. Hoćemo da vidimo ove fotografije, ovo je jedna od najlepših ideja koju smo mogli da vidimo i tu ćemo završiti. To je upravo ovo. Kažite nam šta je ovo? Jeste, pa ovde se nalazimo u jednoj prostoriji, pre svega ovo je jedna, kao što vidite, vizualna instalacija gde su predstavljeni naši sportisti i opet jedna poruka svima nama, s obzirom da ovde vidimo i slike iz njihovog detinjstva, pa i slike i dan danas kako izgledaju neke njihove najdraže slike. To je upravo isto poruka, da radimo ono što volimo, da verujemo u sebe i da bez obzira da li smo iz većeg ili manjeg grada, da granice ne postoje i da damo svoj maksimum. Idemo u studio, želimo vam sav uspeh u Parizu i lepo piše iza nas Tim Srbija, time ćemo završiti, to će biti poslednji kadar. Puno vam hvala i da nam donesete puno medalja s olimpijskih igara. Hvala vam najlepše i žela bi da pozovem sve gledaoce da dođu i posete izložbu. Divno, puno hvala, studio direktno iz Silosa, iz Luke Beograd, dođite i pogledajte ovu božanstvenu. Hvala i vama što ste bili.